Dobar dan, ja sam Dimitrije Ranđelović, Popovac, Niš. Zdravo, Dimitrije. Ajde. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umre, njene usne poljubit ću ja. Dobre, hvala lepo, to je to. Ali Dovoljno je, evo dovoljno. sad se kunem, bar još Pusti ga. jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se napre i posle nje, na mlade godine i žal što ostade. To je to. Dobre, ne treba I više. žal što ostade. Dobar si, brate, ajde. Bravo.